Uvaženi novinari, ja u ovom sektoru znam najmanje, naravno, od svih ovde prisutnih, tako da su pokušavali nešto da mi objasni i da me obuče u prethodnih 45-50 minuta, ali nije previše vredalo. Ono zbog čega sam veoma srećan, to je činjenica da smo mi prepoznali da je vreme da uložimo mnogo više u razvoj IT sektora, u razvoj domaćih programera, u razvoj tehničkih nauka i u skladu sa tim daću vam nekoliko važnih podataka. Već ove godine imat ćemo 700 studenata više upisanih na fakultete tehničkih nauka. To je važna novost. Iz godine u godine, mladene, taj broj ćemo da povećavamo, upravo zato što smo u ovom sektoru naišli na direktnu spregu koju ćemo da pomažemo, koju ćemo da podstičemo između IT kompanija i fakulteta. Dakle, i ne pomaže samo fakultet IT kompanijama, već i te kompanije pomažu fakultetu. I da nije bilo ove kompanije, pitanje gde bi danas Fakultet tehničkih nauka u vremenu, u periodu u kojem mi gradimo novu zgradu, dakle, mogao da bude smešten. U svakom slučaju, to je na obostranu korist i to pokazuje da obrazovanje i privreda moraju da se razumeju. Posebno sam ponosan zbog činjenice što ovde je prosek godina zaposlenih 27, dakle, izuzetno mlada kompanija, izuzetno mladi ljudi, ljudi koji gledaju u budućnost, koji razumeju budućnost, plate su drastično veće od proseka Srbije ili mnogostruko veće od proseka Srbije i naravno tu sad dolazi tržišna utakmica u kojoj i Schneider mora da se bije sa svima ostalima, jer ti ljudi posle 3-4 godine kada nauče i speku svoj zanat i u praksi, dakle, a ne samo na fakultetu, na najbolji način, dobro znaju da na tržištu ima i plaćenijeg posla za njih i sad tu utakmicu nije lako izdržati. Što se države Srbije tiče, mi ćemo ove godine sem u naučno-tehnološki park, od kojih, od čijih 29.000 kvadratnih metara, 10.000 kvadratnih metara ide na Fakultet tehničkih nauka, dakle, mi ćemo uložiti poseban novac i u start-up kompanije da pomognemo celokupnom IT sektoru. Uskoro nam kreće akcija Digital Srbija, mislim, 27. ili 28. Ana, ako se ne varam. Dakle, sve ono što možemo da uradimo, to je da izvoz naših softvera, pre svega, povećamo. Ovde imaju, pošto imaju svoj proizvod, imaju i tri dodatna mesta koje bih ja nazvao fabrikama, Batajnicu, Dobanovci i Čačak, ako se ne varam, u Srbiji za Schneider. Tako je, što je za nas takođe veoma važno, jer mogu ovde da isporučuju proizvodi, novac koji bismo mi uplatili, bilo da je u pitanju EPS, bilo da je u pitanju Srbija Gas, bilo koji posao važan da rade, barem 35% tog novca bi svakako ostalo u Srbiji, što je ogromna prednost u odnosu na sve druge kompanije i to je nešto o čemu mi itekako moramo da vodimo računa. Ono što je takođe značajno, to je da se ovde izvoz povećava sa 34 miliona evra na 50 miliona evra, se očekuje u 2017. ako se ne varam, dakle, to je za gotovo 50% povećanje na godišnjem nivou i to je od velikog značaja za našu Srbiju, od velikog značaja za sve nas i želimo da podstičemo izvor softvera, IT programa i svega drugog iz naše zemlje. Ne možemo da budemo Izrael, ne možemo da budemo poput nekih zemalja koje u nauku ulažu neuporedivo više nego mi, ali je dobro da ulažemo sve više i da počinjemo da trčimo trku sa onima koji nisu baš na tom najvišem nivou i koje bismo u narednom periodu mogli da pobeđujemo. Još jedan put čestitam vama na uspesima, čestitam vama, gospodine Doroslovački, na tome što, ako se ja ne varam, Igor je rekao ukupno 10.000, realno je oko 4.000, je li tako, da radi u kompanijama i možda i to preterano. Otprilike 4.000, dobro, 4.000, da, to je u kompanijama, da, da, to je u kompanijama, to je bez onih što su kod kuće, ali to je veliki posao i to je uglavnom sve izašlo sa Fakulteta tehničkih nauka, zbog čega sam veoma srećen i to je ono o čemu smo govorili, to je jedan od oblika dualnog obrazovanja o kojem pričamo, stalnog povezivanja i pronalaženja zajedničkih interesa u sferi obrazovanja i u sferi privrede, jer bez toga nam napretka nema. Još jedan put vam čestitam, divno je bilo videti sve one mlade ljude i divno je bilo videti kako ništa ne razumete šta to oni rade, a da vi odlično znate da oni to izvanredno prepoznaju i razumeju. Hvala najlepše još jedan put i hvala vama na gostoprimstvu i lepim rečima. Vlada ima novci, uložit će još više. Hvala. Ako ima za novinare, da ne bismo zadržavali, neću da odgovaram na
političko-partijska i ostala pitanja iz kampanja, nego ako ima neko pitanje vezano za ovu temu ili ekonomiju Srbije, na to sam spreman da odgovorim. Rada Komosec, Jedinstvo. S obzirom da je u Srbiji deficit IT stručnjaka, za koliko godina očekujete da IT sektor u Srbiji ide u korak sa razvijenim svetom? Pa svuda vam je deficit IT stručnjaka. Iz celog sveta ih dovlače i tuku se za svakog čoveka. Niko ih nema onoliko koliko bi želeo. Zato što nama je potrebno sad ono što se dogodilo u mobilnoj telefoniji i to mora sad da se događa u elektroprivredi. Potrebno je bukvalno prava mala revolucija u narednih 5 ili 6 godina. Dakle, da bukvalno dramatično smanjujete troškove, da možete, kako su meni to objasnili, ja sam to razumeo samo na nivou biranja datuma kada kupujete, kada prodajete električnu energiju, da izaberete dan kad je najjeftinija struja da je kupite, kad je najskuplja da je prodate. Dakle, ali ovde sad imate mnogo šire mogućnosti koju trafostanicu gasite, u kojem trenutku, kako da postižete uštede. Mislim da je, ukoliko bismo ceo sistem primenili na milion potrošača, je ušteda negde između 11 i 12 miliona evra. Dakle, 11 miliona evra. To je veliki novac. To je veliki novac. To su velike stvari. To je čitava revolucija potrebna. Da li ćemo mi to i kako i koliko biti uspešni da provedemo u delo? Nadam se da hoćemo, ali za to nisu potrebni meseci, već godine. A za sve su to potrebni ovi, uglavnom, mladi ljudi koji to odlično razumeju, koji to znaju, i zato ćemo da uložemo još više. I nikada nećemo biti zadovoljni onim koliko smo uložili. Biće potrebno mnogo. Ali čini mi se da je dobro da smo to uspjeli da prepoznamo, i ova akcija sa Digital Serbia u kojoj su se uključili, dakle, koliko sam video, Ana, i Microsoft, i Seven Bridge, i Nordeus, naše najuspešnije kompanije. Slušajte, ja kad sam bio sa Putinom i Medvedevim u Moskvi, onda sam sa predsjednikom vlade Dmitrijem Anatoljevićem otišao na neku najveću prezentaciju gde su sve najveće svetske stručnjake doveli za IT sektor. I onda je neki momak iz tog najpoznatijeg časopisa, pojma nemam kako se zove taj časopis, pošto o tome naravno ne znam ništa, pojavio se i sad treba ja nešto da se obratim. Napisali su mi neki govor da ne bih ispao baš najgluplji u društvu, a onda je taj momak rekao, dočekao me na neverovatan način: ej, evo ga premijer iz zemlje Nordeusa. Znači, ta naša mala kompanija tih divnih momaka iz Beograda koji su napravili fascinantan posao, oni su najpoznatiji u svetu. Oni su, da li su radili video igrice, kako su mi rekli, ili nešto drugo, ja to stvarno ne znam, ali su oni najpoznatiji u svetu. Onda me Medvedev pitao, ko su ti? E, rekao, Dakle, kako da vam kažem, to je za nas od ogromnog značaja. To je ono što možemo da gledamo šta da uradimo i kako da uradimo, i zato sam ponosan na sve ove mlade ljude koji su u tom poslu, koji to dobro znaju. Onoliko koliko možemo, ulagaćemo, a možemo da uložimo sve više. Pitao sam za pare, koliko treba za Fakultet tehničkih nauka, ukupno je 13 miliona, i što mrzim kad to kažu, finansira EIB. Ne finansira ništa EIB, mi finansiramo, mi dajemo pare, nego samo uzmete kredit pod određenim uslovima, pa onda mi to platimo. Pošto danas imamo para, rekao sam da ne brinu, svi radovi moraju da budu na vreme, samo vi te što zidaju tamo proveravajte redovno preko JUP-a ili ne znam preko koga već, vi to radite, a što se para tiče, za to ne brinite, možete sutra da ih dobijete. Izvolite ako imaš neko pitanje. Marija Savić-Stanović, RTS, ja bih mislila za direktora kompanije, ako nije problem. Jel ima još bilo koje pitanje za mene, pa ću ja Dragana da ostavim, pošto... Ajte, ljudi. Đuro Vukilić, novinar Radio Televizije Vojvodine, programa Radija. Do kraja ovog meseca najavljen je početak, zapravo nastavak procesa privatizacije petrohemijskog kompleksa. Šta očekujete, koja je procedura i kakav ishod očekujete toga? Ono što je najvažnije u ovom trenutku, radnici i MSK, i Azotare, i Petrohemije ne moraju da budu zabrinuti. Stvari nam u ovom trenutku, u narednom periodu, će nam ići na ruku što se tiče svih cena komoditi, osim što to pravi problem cena gasa za Azotaru i MSK, koja će verovatno ići nešto naviše, ali kada sam o ovome govorio sam i o ceni primarnog benzina koja sporije raste za Petrohemiju, govorio sam o ceni bakra koja će verovatno ići i na 7.000 dolara po toni, što će našem RTB-u da da dovoljno i vazduha i snage da, ako ne da počne da zarađuje, ono da počne da vraća velike dugove koje ima.
radnici ne moraju da brinu stanje u Petrohemiji, različite su kompanije. Dakle, ono zašto sam najviše zabrinut i gde najviše snage ulažemo i gde ćemo da izdržimo i gde ćemo uspeti da rešimo probleme, u to sam sasvim siguran što radimo sa Rusima na dnevnom nivou, to je MSK. Dakle, za Petrohemiju, koliko god da problema ima, nemojte da brinete, oni ljudi danas imaju 50 miliona evra na računu. Nemojte da brinete ni za Azotaru, tu smo daleko odmakli, imamo više zainteresovanih, ako se ne varam, Ivice i Čanji, iz više zemalja, da ne govorim dalje. Iz više zemalja, dobrih zemalja, ljudi koji taj posao dobro obavljaju, tako da verujem da tu neće biti problema. Ono gde imamo, gde nam je usko grlo, to je MSK, ali ja koji po prirodi nisam optimista i po tom pitanju sam optimista. Pokrenuli smo to i sa Rusima i sa još nekima, da vam sad ne objašnjam zašto morate unapred da znate koliko cenu gasa, što vi znate odlično, da ne gnjavim sve druge, dakle, i koliko dugo, tako da smo to sa Rusima pokrenuli i nadam se da ćemo uspešno da završimo. Radnici ne treba da brinu, to je suština, eto. Ma koliko bilo teško, izgurat ćemo to.